Zdravo, draga Makedonijo, dobar dan svima. Moje ime je Pipi Mila Dragica Rajić-Racić. Evo mene u Skoplju, ovde na ovoj predivnoj teritoriji, u ovoj vašoj predivnoj zemlji, u ovom predivnom gradu. Tu sam već, družim se sa mnogim među vama, očekujem baš i vas. Večeras ću imati besplatno predavanje u Ability centru u Skoplju. Naći ćete na internetu gde se to nalazi, dođite, imate od 19 do 20 časova moje predavanje gde možete da se upoznate više sa ovim što ja radim, lično da se upoznate sa mnom. Sutra isto imam predavanje isto u isto vreme od 19 do 20 časova i preko sutra takođe. Dođite da se upoznate i da se informišete više o intenzivima. Takođe sutra imate i na televiziji Kanal 5 jednu emisiju. Gledajte tako da možete da se više upoznate sa svime. Jedva čekam da se vidimo. Dotle, vidimo se, zdravo!